Pančevac Dragan Miladinović je na Tamišu u samom centru grada napravio splav. Kako kaže, to je svojevrsna antistres terapija za njega, njegovu porodicu i prijatelje. Na obali Tamiša, s preke strane od centra Pančeva, tamo gde je gradska šuma, od 2009. na talasima ove mirne reke ljulja se splav bajka. Dragan Miladinović ga je napravio sopstvenim rukama jer je odrastao uz Tamiš. Deda mi bio pecaroš, baš pravi pecaroš, pa sam s njim svako jutro, ono, rano, pet, zagrabim. I to zagrabim samo da bi vozio motor, onu lamicu onda. Tako da, eto, od malena sam ja na vodi. Ja i supruga u 8 sati radimo, ja sam ovde oko 7 sati, pola 8, ako je lošije vreme. Znači, moram da nahranim ovo što je, moram, ne moram, ali ja uživam u njima i oni mene svako jutro čekaju. Hoće da jedu, ja im bacim kukuruz, bacim malo hleba i onda se ja spakujem preko, neki put ako je lepo vreme popijem kafu, dok žena ustane i idemo na posao. Znači onda u nekom prolazu s kojim ja se vozim kolima levo-desno, svratim ponovo. Miladinović je na sve mislio. Pored udobnog i jednosobnog stana na vodi okićenog velikim brojem štapova, napravio je mesto za pecanje, vez za čamce, roštilj i sve ostalo što je neophodno za udoban odmor. I što je još važnije, nema ni jedan TV aparat. Ali tu su voda, priroda i životinje, tako da nema bolje generalke za dušu. Ne trebaju ti nikakvi lekovi, ne trebaju ti nikak ništa za smirenje. Evo ovde je ovako, ja kad dođem gore na keji, kad zagazim u čamac, kad ostavim kola, kad zagazim u čamac, sve one probleme koje sam imao u toku dana, ja sam zaboravio tog trenutka. Dragan priča kako je do pre dve godine retko ko od Pančevaca svraćao na Tamiški kej. Sada je situacija potpuno promenjena, a razlog je i njegova oaza prirode. Nije ih bilo. Do pre dve godine, igrom slučaja, ova korona ih je malo i dovukla, jer nisu smeli po parkovima, kafićima. Bilo ih je jako, jako puno tu i ja sam se bio oduševio. Ja volim to kad vidim da ljudi šetaju, da decu dovode. Igrom slučaja i ove moje patke, guske što imam tu, oni privuku decu, pa onda roditelji dođu, ponesu malo hleba, pa onda bace tu da jedu i onda klinci se skupljaju tu, igraju se. Kad sam ja došao, znači jednu pticu nisam imao ovde. Vrapca nisi mogao da neđeš iza. Ja iza imam fazane dođu. Dođu zečevi, imam dve, tri ženkice divljih zečeva koje dolaze da jedu. Imao sam pre dve godine, imao sam srnu, malu srnu. Imam divlje golubove, imam laste. Znači, to je nešto sve kad sednem tu iza splava i kad krenem da gledam, to je milina. Ja uživam u tome. Nije Miladinović napravio bajku da bi samo on u njoj uživao. Često mu svraćaju prijatelji kojima takođe treba servis za napete nerve i odušak od svakodnevnog života.